Co? Ovi tigrovi, bre, co? Ide ovaj veliki. Da me napadne, bre, znam koliko je jak mačak. Izuzetan panter, co? Hoće da me napadne, bre. A kako je jak, kako? Kako je specijalni panter jak. Tu su i ovi drugi. Izuzetni ljudi, izuzetni, pogledajte. Evo ga leguje da me napadne, a kako si jak, kako si jak. Kako si specijalan, c. Vidite ljudi, ne mogu da idem. Vidite koliko su jaki. Vidite koliko su jaki oni. Evo im brata starijega Lavića, ljudi, c. Lavice popravio, c. Lavići su tu, lavići kao nikad. Kako su jaki oni, izuzetni. Sad ćemo ljudi da im izručimo. Sad ćemo ljudi da im izručimo izuzetne proizvode. Mać, ajde ti stariji brat, uzimaj. Evo vidite, ljudi, imaju i meso i granule, ajde, uzimajte, jedite. To je to, ljudi, ajde ti, Lavić. Co? Jedi, oni dobijaju hranu preko dana sa terase, par puta im se baca, tako da za njih nema problema, jedu dobro, dobri su, jaki, ljudi, Dejan čupa art. C. E, zdravo, Milo. Nije, doći u petak. Evo sad ću da im dam. Ovaj drugi je vamo ispod kola. Će on poslije da se probije da uđe ovdje. Sam ti. Stani ti, jaka cicka, stani. Ne možeš ti njima da diraš, daću ti. Samo mi dozvoli da ti dam. Ajde, ti si najgladnija, bre. Ajde, panteru, jedi. Se sklonim da može da uđe ovo drugo mače, crno, malo, a ja ću ove sad vamo da vabim kod mene da dođu da jedu. Pa će se vratiti ponovo ovdje. Evo ljudi, ubacilo se i ovo treće, drugo mače zapravo. Evo vidite, došlo i ono tamo, bacio sam u salamu. Ljudi, to je to. To je to, a ja idem da hranim ove druge mačke sad vama kod mene. Dečki. Odi. Hajde, panter. Crno-bela. Evo ljudi, bengalka, bengalac.
To je to, jedi. Crno-bela, ona hoće lagano da jede. Neće niko da je uznemirava. Ona je takva mačka i to je to. To je specijalna moja crno-bela. E. Ajde, panteru. Panter je dobar. On čeka da mu bacim lepo tamo i to je to.